kao što ovde lepo more. Nas tamo neko čeka, pa ćemo praviti neke lepe slatkiše. Hoćemo li u Viskovo da krenemo? Jeste bili nekada? Evo, sad ćete. Tamo nas čeka Valerija. Valerija, zdravo. Evo, pozdrav veliki iz studija. Dobar dan svima, pozdrav svima u studiju i svi koji gledaju ovo. Tebi je divno, imaš more. Imaš li pogled odatle gde si sada? Pa ne, nemam baš pogled direktno na more, ali je jako, jako blizu. Pa to ti je to dosta, šta ćeš više od toga? Okupaj se, budi se koji put za nas. E, a sada smo primetili da si odlične recepte izabrala, onako u skladu negde i sa vremenom i sa svim, i imamo jedan sladoled i tamo neke sa kikiriki putarom štapiće i borovnice sveže koje će biti u čokoladi. Baš sam nešto fino, da. Odlično ti je sve. Inače, na Instagram profilu možete Valeriju da nađete. Valerija Brezac, donja crtica Benigar, je li tako? Tako je, tako je. Biće ispisano. Valerija, mi spremni, u tvojim smo rukama, možemo krenuti. Može. Evo, znači, za početak ćemo raditi zdravi sladoled od banane i čokolade. Zapravo, ne treba nam ništa osim dva sastojka. Dobro. Sve što ćemo napraviti je da ćemo prvo tri banane, okay, narezat ćemo na kupiće. Evo, tri banane. Znači, narežemo. Ej, samo mi kaži, ne treba mi nikakva kesa, ništa, nego samo ovako, pek papir. Tako, možemo posladiti. Samo narezati banane na kolutiće, evo kao što sam ja. To, okej. Okay. I onda ćete uzeti jedan ovakav ili pleh, ili neku tacnu na koju ćete staviti papir za pečenje masni. Dobro. I stavit ćemo te banane na taj papir, posložit ćemo ih. E sad, u suštini, zašto ne stavljamo cele banane, već ih sečemo na komadiće? To da bi bilo posle lakše, u stvari, da se miksa, jel da? Tako je. Jer sada ćemo, kada ih posložimo na taj papir za pečenje, stavljamo ih u zamrzivač da se zalede. Tako je. I sada... Evo. I sad ćemo to lijepo u zamrzivač. Evo me za sekundu nazad. Eto ga. Neće moći. E sad, kada smo to sve napravili, ja imam već ovdje zaleđene banane, je znači potrebno kad izvadite staviti u blender ili neki mikser, kakav već imate. Dakle, te zaleđene banane kojima treba koliko da se zalede otprilike? Pa, najbolje bi bilo preko noći, ako vam, ali ako vam se zvori, barem jedno tri sata. Okej, dobro. Tako je. I sad kad ih staviš u blender da bi ih miksala, koliko ti treba vremena? Pa da bi ih miksala, treba mi jedno 5 do 10 minuta, jer su one zaleđene i morate par puta otvarati, pošto se one onako slijepe. Da. Jer su zamiksane. E, pa to. I onda otvorite, pa sa žlicom stisnete unutra, pa onda još malo i tako, sve dok ne dobijete ovako... kremasto, bude kao sladoled, doslovno. Bukvalno evo kao sladoled, evo pogledajte, to je to, znači savršeno. Tako je. I sada ćemo, samo sekundu, sada ćemo taj naš sladoled, skoro već gotov. Dobro. Uzet ćemo jednu žlicu i stavit ćemo lijepo to sve u ovako jednu zdjelicu, prebacit ćemo. Evo ga. Tako. I dodat ćemo unutra ovako jednu šalicu ovih čokoladnih, kao onih suzica čokoladnih, ja ih tako zovem. Da, može. Evo ih. Tako. To se može i to ćemo sve lijepo još promiješati. Dobijemo u stvari kao neku stracciatellu, ali od banane. Nije vanila, nego je banana. Tako je, da. Sve lijepo promiješate. Stari, ovo nam dođe kao onaj najbolji slatkiš što ga svi volimo. Čokolada i banane, samo u sladoled varijanti. Ma šta ćete bolje? Ma, ovo je savršeno. A pritom koliko je jednostavno. Pih, sjajno. Da, vidjet ćete kako je fino kad probate. I sad ćemo uzeti, ja imam ovako kalup za mafine koji je od silikona, ali ima i onih pojedinačnih za kupiti. Kako god ima. Ko šta ima, tako je, neka napuni te kalupe. Pa čak i ako imaju neke, možda one obične, znaš one kalupe papirne neka za pečenje, pa i u njih možete da stavite ako nemate ništa drugo baš.
Pa naravno da može, zašto ne? Tako je. Evo. Eto, i napunimo te kalupiće. I šta onda? Ponovo ide u zamrzivač ili se može odmah jesti? Tako je. Stavite još gore malo ako želite čokolade na vrh. Par kuglica ovako. Evo je. Tako je, da, za dekoraciju i čokolada nikad dosta. I to sve lijepo ide nazad u zamrzivač da se stisne. Ok. I onda? E, tako. I sad ja to idem samo staviti u zamrzivač pa vam nosim gotov projekt. Ejde. Znate kako je ovo dobro? Tako ukusno. Evo ga. I znači kad se izvadi iz zamrzivača, on vam se lako odvoji jer je to silikon. Odvojite i dobijete ovako savršene, savršene, kao nastavnice. Znači toliko je ovo, Valerija, jednostavno, a tako ukusno. Ja mislim da će ovo biti glavni hit ovog leta da se jede. Zalaj, ovo će balone. Biti hit, sigurno. Stvarno, zato što ne može biti jednostavnije, a stvarno odličan sladoled, pritom prirodan. Šta ćete bolje od toga? Fantastično. Da, super je. Fantastično. Čekaj, meni je ovo sad žao da mi propade, nisam sve stavila, da ću nekome da jede. Odmah samo dođite u papučama sam pa da kao ne izlazim. Slobodno, ovo je stvarno dobro. Evo, idemo dalje. To je prvi slatki s gotom. Tako je. E, sada ćemo raditi voćno-čokoladna gnjezda, sam ih ja nazvala. Dobro. Za to nam trebaju ovako jedne borovnice. Tu imamo 100 grama borovnica, svježih. Uh-huh. Evo ih, kod mene. I treba nam rastopljena tamna čokolada. Evo ga. Evo je. Koliko? Znači, ovdje je 120 grama rastopljene tamne čokolade. Ok, imam sve spremno. I sada ste spremni koliko je ovo jednostavno. Sada ćemo te borovnice samo usipati u tu čokoladu. Odlično. Ajde da kupanje borovnice u čokoladu. I izmiješat ćemo ih dobro, dobro, da se svaka borovnica lijepo obloži sa čokoladom. Jau, uff. Već sad je za prste polizat. Dođe meni da uskočim u ovu čokoladu, Valerija. Kupa sa borovnicama. I šta ćemo mi sad napraviti? Sad ćemo mi, kad smo ih dobro promiješali sve, dobro. Uzet ćemo ovako ponovno jedan pleh na koji smo stavili masni papir. Ok. Žlica. I koliko stane u jednu žlicu ovako, evo. Ćemo stavljati i raditi kao mala gnjezda. Samo ćemo staviti na masan papir. Znači samo ako spustimo i kako ispadne. Tako je, tako je. Ma kako si ovo super izmislila, ej, koliko mi ljudi komplikujemo neke stvari, a postoje neke potpuno jednostavne, a odlične. Tako, e sad kad smo to napravili, evo još imamo malo za dva. Fantastično. Evo ga. I sad ćemo na kraju još dodati gore malo izmrljenih lješnjaka. Ohohoho. Ja ne znam da li vidite, evo ovako ću malo ovako. Samo ćemo malo dodati gore ovako izmrljenih lješnjaka na sredinu. Evo, dodat ću i ja kad već kažeš, mada mi bez njih ovo fantastično. Ali evo, neka bude. Znači to ovako izgleda i sad to ide nazad u zamrzivač. Sjajno, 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 sjajno. Eto ga, tako ide nazad u zamrzivač. I koliko je dugo u zamrzivaču? To vam je potrebno, pa negdje, ma sat vremena, samo da se stisne čokolada. Molim te, reci mi da i ti si probala nekad ovu čokoladu, to je borovnicu čokoladi, i pre nego što si je stavila u zamrzivač. Jesam, dobro. I ne mogu tome odoljeti. Dobro. Znači, to vam izgleda ovako. Uf, to je kad je gotovo, pogledajte. Fantastično. Prefino. Bravo, Valerija. Dakle, sve bolje od boljeg, ali nije kraj ako ste mislili da je to to, Valerija ima još. Tako je, nije kraj. Da vidimo. Nije kraj. E, ovako, sada će nam biti potrebne datulje ili urme.
Okay. Kako god zovete. Znači, ovdje imamo 250 grama sameljenih datulja, znači bez poštice očistite ih, stavite ih u blender i sameljete ih. Ovako dobijete jednu ljepljivu smjesu. Evo je. Opa. Uzmete jednu ovakvu manju posudicu, isto također obložite papirom za pečenje. Okej. Okay. Sad će nam trebati ruke, moje su čiste. I moje su, nego čekala sam tebe da prvo uvaljaš pa ću onda ja. Evo ga, i doslovno rukama utisnete tu smjesu na ovaj masni papir. Utisnete i onako lijepo sa prstićima poravnate. Evo. Lakše se utisne i ne lepi se toliko za prste ako ih malo prvo samo pokvasimo pre toga, da znate. Tako je, zaboravila sam reći. Tako, lijepo to utisnemo. Kad smo to napravili, moram okay. Da samo sekundicu ruke, evo ga. Tako. Dobro. Ovdje imamo 150 grama kikiriki maslaca. Ja imam onaj crunchy, baš volim da malo hrska. Ja nemam, ali nije loši moj. Ali sve jedno, može i ovaj obusni. Okay. I sada ćemo taj maslac preko ovih datulja premazati. Koliko ga treba ukupno? Šta si rekla? Znači 150 grama imamo. 150 grama. Možete tako uvijek. Je, lijepo ćemo to sve ovako premazati preko datulja. Znači to da bi kao drugi sloj u stvari. Tako je. Okej. Okay. Prvo su nam datulje, onda nam je kikiriki maslac. Odlično. Joj, i sada ćemo to sve, kad smo premazali, to izgleda ovako kao neka mala mini turtica. Tako je, odlično. Ide u zamrzivač na nekih 2 sata. 2 sata u zamrzivač, a onda mačko, to što mi je mačko. E, kad smo to napravili, ja već imam ovdje gotovu jednu malu torticu, imam koja je stajala u zamrzivaču. Evo je, zamrznuta. Čekaj, imam sve ovdje da izvadim šta mi je ostalo. Uopa. Evo. Stiže. I trebat će vam, sad će vam trebati jedan ovakav nož koji je dosta oštar. Ja sam te razumjela, sad će vam trebati jedan ovakav muž koji je oštar. Prekopa. Znači, okay. Nožem ćemo doslovno raditi kao male štangice. Ovisi, veličina ovisi kako želite. Možete veće, manje, kako god. Dobro. Znači, kakve evo. Oblike želite? Uh-huh. Tako, prerežete i sada imamo još tu rastopljenu čokoladu. Tamo rastopljenu čokoladu, 150 grama. 150 grama, okej. Okay. Uvaljat ćemo te štangice u tu čokoladu. Sa svih strana? Tako je. Evo. Sa svih strana. I stavit ćemo nazad na papir za pečenje. I nazad. Papir. Na papir za pečenje, da. Okay. Brzo se ova čokolada ohladi zato što su one hladne u stvari i onda se stegne jako brzo. Tako je, da. Evo zato je poanta jer bi se inače kikiriki maslac rastopio da nisu. Tako je, baš to. Ovako, samo malo. Evo ga je zadnja. Jaoj, Valerija, kakve si nam zgodne, brze recepte napravila. Opala, evo ga. Tako. Eto ga. I prije tako nego što ide, znači to kad smo napravili, to ide sad nazad u zamrzivač da se stegne naravno ta čokolada. Jasno. Ali prije nego što to napravimo, gore možete staviti i ne morate onako morske krupne soli posipati. E, ovo mi je sada prvi put kad sam nekad još davno tako probala, bilo mi je čudno, moram priznati. A onda sam shvatila nakon nekog vremena da stvarno pojača ukus ta sod. Ne treba staviti puno, tek malo i da nije malo loše. Da. E, kopač. Tako je. Znači, tako je. To smo napravili. Ide u zamrzivač. Okej. Okay. I onda, kad je gotovo... I sada, šećer na kraju. Ta-da-da-dam. Znači, dobijete ovako fine... Joj, što su ti dobre. Jako fino. Evo ga. Ovdje je sve što nam je Valerija napravila. I mi sa njom.
neka dođe neko ovde, evo, može, da probamo zajedno. Živo me zanima šta ćete da kažete. Birajte šta god vam volja. Ovo su oni sladoledi, evo smo kašičica jedna iznutra. Ovo su oni sladoledi koje je Valerija pravila prva, pa smo ih izvadili, evo ih tako. Ovde su tu već malo stajali, pa možete slobodno da, hop, evo ga tu je. Ja sam probala, pa znam kako je. Ovo su ove sa borovnicama. Borovnice su predivne. I sladoled je predivan. I sladoled. Sviću i ja borovnicu. Ja moram ovaj... Da vidimo, da prepolovimo mikrofon. Dođite, ma nema veze, pa dođite, pa puno nas, pogledajte koliko ima. Birajte šta ćete. Ne znam šta je lepše. Jel da? Sviđa mi se i banana i borovnica. I jedna i druga. Treće. Ovo treće, to je sa kikirikijem i urmama. Evo ga tu je. Ali to ću da probam. Na osnovi kao slani kikiriki, baš ekstra. Ukus i pomešani. Ovo se ne zna šta je bolje, jel da? Nego šta? Plus što nema dodanih šećera, što je super. E, u pravu si, ni malo nisi dodala šećera. Tako je, imamo zdrave slatkiše, doslovno. E, Valerija, odlična si. Molim. Stvarno. Hvala. Dođi nam nekada, kada te put nanese, dobrodošla si ovdje u studiju, a dok ne dođeš možemo ovako putem video poziva, kad si nam ovako ove dobre stvari pokazala, sad te nećemo tako lako pustiti. Hvala, dobro. Na Instagram profilu Valerija Donja Crtica Brezac, Donja Crtica Benigar. Veliki pozdrav ti šaljemo. Hvala također i ja vama svima lijep pozdrav i hvala što ste me ugostili u vašoj emisiji. Uvek. Dobrodošla si baš. Hvala lijepo. Navalite narode. Odlično stvari, da. Aha, kikiriki.